sueños he leído. Nuestro amor que no se olvida está vestido en los mares y en el cielo y en las rocas de granito. Nuestro más ferviente anhelo estaba escrito. Gospodine Štangl, evo, lepa atmosfera, puno zanimljivih i ljudi, ja nisam, Boga mi, ovo očekivao. Pa prvo moram da se ispravim dve stvari. Jedna je UPIČIB, je naziv udruženja, odnosno udruženje pronalazača inovatora, a drugo, mi toliko godina sarađujemo i u sportu i u informatici i to, a pogotovo vaša kuća nam je uvek draga zato što ste od prvog momenta našeg osnivanja i naših aktivnosti to izuzetno dobro pratili i na tome smo vam zahvalni. Zadovoljni smo današnjom manifestacijom, ali samo delimično, zato što smo zbog svih ovih dešavanja koja su u selu, sami ste videli i snimat ćete još toga, još se poklopilo da je i dan škole. Tako da u prostoru u kome smo imali prethodne dve manifestacije nismo mogli da održimo našu izložbu Čib Expo 3, treći po redu znači, pa smo čak i morali zbog toga smanjenog prostora da otkažemo polovini prijavljenih izlagača iz oblasti inovacija i tehničkog stvaralaštva, tako da smo zadržali, kao što ste videli kad ste snimali, manje, daleko manje nego u odnosu na prošlu godinu, a da bismo učili atraktivnijim našu manifestaciju, da bi se uklopili u dane sela, mi smo pozvali više kreativaca, znači starih umetničkih zanata i udruženja žena. Evo, kratko, i ja se nadam, ono glavno što vi, već ste mi rekli, negde u novembru organizujete onu vašu manifestaciju, vaš simpozijum, to će biti još bolje organizovano, neće biti ovih problema i onda ćemo imati prilike da i o nekim stručnim stvarima pričamo. Da, to će biti 23. do 25. novembra u Bačkoj Palanci. Biće isto ovako izložba inovacija i preduzetništva. Međutim, izložba će isto biti u dva bloka. Drugi blok će biti stari umetnički zanati i domaća radinost, da pokažemo kako mogu inovacije, nove tehnologije da se implementiraju i u toj oblasti, a da to ipak ostanu stari umetnički zanati, a ne bili na taj način možda nekoga od mladih zainteresovali da počne da se bavi i sa tim delom ljudskog stvara. Para mí, fatalmente, felizmente, no se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. Se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. Evo nas na izložbi inovacija u Čelarevu, klub stvaralaca inovatora društva Braće Tan iz Bečeja. Kako je vaše ime, gospodine? Totištvan. E, ovo je jedan uređaj za viklovanje elektronsko, električno. Da, transformatore. Za čega nam on služi, šta je sad tu inovacija? Pa nije tu inovacija, to sam ja pravio za sebe, to nema više nigde. Znate, to mislim, za transformatore, znate, ako pregori transformator, onda skinete samo, mislim, staru žicu, namotate drugu i opet radi. Znate, ne možete kupiti to. Onda možete baciti, ako izgori, možete baciti. Naprimjer, radio ili bilo šta. Što radi transformator i šta znam. Onda samo skidam, premotam i gotovo. Eto, radi opet. Recite mi sada, kako ste došli na ideju da napravite ovaj uređaj? Pa zato što mi potreba bio to da ne radim ručno. Zato. I od kojih delova je on sastavljen? Pa da vam kažem, to je motor od programatora veš mašine. To je jedna stvari sat unutra, uređaj, to je za skidanje brzine. To je motor od magnetofona starog. E tako, i tako, lijepo.
Ima što sam ručno radio, šta. Od 1300, na primjer, ovaj kilometar, mislim, to su što broji namotanje. Da li je moguća njegova upotreba u široj potrošnji ovako? Pa ne znam, kome treba. Da li ste ga nekad ponudili nekome? Nisam. Da li ste vi to patentirali? Nisam. Niste? Nisam. To sam ja u sebi ručno radio. I on ne troši nešto puno, ni struje, vidimo da je ovdje uključen ovaj uređaj. Kako, pa to ima transformator preko transformatora. Samo ovo troši 220 volti. Ostalo sve do 12 volti. I vi viklujete na taj način, pa da, i drugima vršite usluge? Kako ide. Bavite se time? Pa da. I da, jeste možda električar po struci? Nisam. Ne, vi ste čista mater, ali... Da. Evo, hvala vam lepo, prvo lep izum. A imamo i mi naše pronalazače u Karađorđevu, gospodin Milan Bojović i naš prijatelj Krsten Pejić, već poznat našim gledaocima i našim sugrađanima. Ovdje danas ste izložili mehanički agregat koji proizvodi električnu energiju i stoji ovdje da je njegova primjena moguća i u poljoprivredi. Mi sada vidimo kako se koristi za ovaj uređaj koji je gospodin iz Bečeja napravio, ali... I priključio na naš agregat. Znači da je ovaj agregat može da se koristi za sve. Apsolutno. Upravo radi se, patent je iz oblasti energetike, u širem smislu, a približenje je agregatima za proizvodnju električne energije. Suštinski se razlikuje od ostale grupe agregata, jer on je mehaničku energiju pretvara u jednosmjernu, jednosmjernu naizmjeničnu napon 220. Koristi inicijalnu energiju, znači nezavisno od drugih izvora. Vidjeli ste ovdje, nema nikakvih drugih izvora, osim njegova inicijalna energija koja se koristi iz baterije 12 volti, koja se vraća po pokretanju sistema čitavog. Znači, vraća se, dopunjava bateriju, a on nekdo otprilike 0,20% od jednog volta koristi za pokretanje, a ostali višak energije on koristi za proizvodnju i pretvara se u napon 220. Njegova je primjena moguća, on je montažno-demontažni, njegova primjena moguća od poljoprivrede, koje je ovdje najinteresantnije da bude logistika sistemima za navodnjavanje, a može se koristiti u planini, na moru, u kampu, na izletu, pogotovo oni koji vole da pecaju na reci. Ovdje je blizu Dunav, znači mogu da koriste kad neki dobar ulov naprave, mogu odmah da stave na roštilj i da iz... Ovaj uređaj znači može se koristi na onim mjestima gdje ne postoji električna energija. A može tamo gdje postoji. Koliko je njegova snaga i koliko on može, recimo, imaju ljudi sada vikendice, salaše gdje nema električne energije, da li mogu da ga koriste? Apsolutno. Znači njegova primjena je svuda i na svakom mjestu. Tamo gdje nema pogotovo, a tamo i gdje ima. Zašto? Što vi dobijate jeftinu električnu energiju. Jer on se može, kapacitet njegov ne zavisi od njegove veličine, nego od jačine uređaja koji se unutra kompletiraju, znači jačine elektromotora, jačine generatora. Ovo je recimo sad otprilike 1 kW, ovdje može da bude i do 5 kW u ovim gabaritima, znači ako je 25 kW ili 50 kW ili 100 kW, on će gabaritno biti veći. Znači njegova veličina zavisi od jačine i veličine elektromotora i generatora. Ja sam vas ispitao ono što mene interesuje, a kažu da je problem recimo kod zalivanja, sistema za zalivanje u poljoprivredi, što moraju da koriste motore na dizel gorivo što je skupo, tamo gde nema električne energije, da li može toliko veliki uređaj koji bi mogao da potera određene uzmite jedan primjer, jedno domaćinstvo, jedno gazdinstvo poljoprivredno koje na svom imanju izbuši bunar, uzme agregat, znači on ima svoju vodu, ima svoju besplatnu energiju, naravno ko agregat košta. I on može da bude totalno autonoman i nezavisan od ostalih i izvora energije i klimatskih uslova. Jeste vi ovo patentirali? Apsolutno. I dobili ste nagradu, vidim, 2012. Da, na međunarodnom sajmu inovacija tehnike u Beogradu dobili smo, nije to jedno priznanje, mi smo u ovoj godini dobili 4-5 priznanja, jedno iz Rumunije, zlato, ovdje imamo isto zlato. Bili smo gosti na dve izložbe, bili smo gosti poljoprivrednog sajma u Novom Sadu, bili smo gosti privredne komore. Znači, svoj priznanja postoje
i sad se nadamo da dođe ono najglavnije. Da, da li će on ući u široku potrošnju, odnosno prvo, upravo da li sad je neko zainteresovan za apsolutno, ovog... zainteresovani su svi, naravno, pogotovo oni koji imaju vikendice, oni koji imaju salaše gde ne mogu ali, da dođe. Vi sami možete ovo da proizvedete ili mora neko da ga pravi? Mi smo to vi ste ga osmislili. Mi smo napravili i ovaj uređaj smo mi lično radili da bi dali proizvođačima. Mi vodimo razgovore s jednom firmom iz Rumenke, s našim prijateljom koji nam je inače omogućio da uradimo prototipove u njegovim pogonima, i mi očekujemo da će početi proizvodnja tu negde, ja mislim, kraj meseca. Međutim, šta je problem? Možemo li početi s ovim postojećim? Dosta elemenata iz uvoza. Recimo, ova kutija, možete pogledati, koja je lepo dizajnirana, to je italijanska proizvodnja. Ovi uređaji koji su ovdje montirani, oni su svi iz uvoza. I elektromotori, znači, koji će da zamene akumulator, koji je vrlo mali, tu će ići permanentni motor. Naravno je sve iz uvoza, jer mi hoćemo da ovo usavršimo toliko da bude automatizovano, da čovjek, ovdje će ići među daljinskog upravljanja, vidite, ići će mobilnim telefonom, SMS kartica unutra, mobilni telefon, vi okrenete broj koji je vezan ovdje, on ga uključi, hoćete na vikendicu, dodete 20-30 km da vam bude unutra toplo, voda zagrejana, vi pođete od kuće i stana, ukućate broj, dok dođete sve tamo u redu, ili parno grijanje koje je zima, ili na salašu, na njivi, na imanju. Pogledate, kaže, nije pala kiša 15-20 dana, aj malo napravimo meštačke kiše. Ukućate, ne morate ni ići čak, ukućate broj telefona, on pokrene sistem, hoćete pola sata, sat vremena, koliko hoćete da pada, ono će da pada. Evo, ja se zahvaljujem, ali želim sad ovako, pred kamerama, mislim da je ovo odlična stvar i da je ovo nešto pravo, da napravimo jednu onakvu emisiju, eto, da se dogovorimo, da dođemo kod vas. Svako pa, dobro. Jer svako ovo je zaslužilo malo dobro. Širu priču. Vi imate bezazirno pravo da prvi to objavite, a onaj ko objavi prvo ovu vest, da ode u etar, on je, znači, sposoban da radi svoj posao. Ovo u Čelarevu je inače internacionalna izložba, ovde su i gospoda iz Republike Mađarske. Koliko ja vidim na ovome plakatu njihovom iz Budimpešte, i porazgovarat ćemo sa gospodinom Nađ Zoltanom, a pomoći će nam gospođa kao prevodilac. Gospodine Nađ, evo, koliko se dugo bavite i koliko u Mađarskoj je zastupljena inovatorstvo, ovakva vrsta bavljena nekim poslom? Mi ota van foglalkozik ezzel a tevékenységgel, és mennyire van Magyarországon elterjedve az ilyen mozgalmak? Röviden vagy hosszan? Mennyi idő van? Dugatjuk a kollégaimban a bremena. Na. Körülbelül 20 éve kezdődött el nálom. Voltak kisebb-nagyobb újításaim, találmányaim. Otprilike 20 godina se bavim ovom delatnosťu. És egyedül, mint Nagy Zoltán, ugye magyarul nem tudtam labdába rúgni. I kao pojedinac nisam mogao toliko da razvijem tú svoju delatnosť. Én leveleztem a Rubik Ernőtől kezdve, azt hiszem ismerős a Rubik kocka feltalálójától, különböző nagyobb feltalálókkal, a Béres doktor, például Béres Csepp feltalálójával. Mindenhol elutasítást kaptam, és ezután úgy gondoltam, hogy kellene egy klubot alakítani. Imao sam kontakt, međutim imao sam kontakt sa velikim pronalazačima, kao što je Rubik Ernő, čuli ste za kocku Rubikovu, i sa gospodinom Berešom, on ima svoje kapi poznate, mislim svetski poznate, tako da sam odlučio da osnujem jedan klub, gde sam osjećao da ću biti uspešniji nego pojedinac. És 2006, nagyon fontos, amit most mondok, a számok.
2006. március 13-án 13 fővel megalakítottuk az 5+13-at. I 2006. godine 13. marta sa 13 učesnika sam osnovao klub 13. És amellett még az egyesületünk a működése is a 13 szám alatt van, mert Gyöngy utca 13. A da bude interesantnije, i naš klub se nalazi pod brojem 13 u ulici. 1999 óta minden évben rendezzük ide a néven az ide a kiállítást, ötletújdonság találmány címmel. Od 1999. godine svake godine priređujemo svoju izložbu. Először elkezdtük Hódmezővásárhelyen, 11 alkalommal rendeztem már önálló kiállítást Hódmezővásárhelyen. Hódmezővásárhelyen 13 godina imaju svoju redovnu izložbu, egy kicsit szerintem most kronológiailag rövid is, de... Jó. És utána gondoltam egyet, hogy nem csak a városunkba kell ilyen kiállítást rendezni, hanem az ország egész területén. I obzirom da je na dobar odjek, dobar je odjek bio, onda sam odlučio da treba i proširiti i na ostale gradove u Mađarskoj. És a nagyobb városok, például Székesfehérvár Magyarországon, vagy Makó, akkor Abony, Komárom, különböző helyeken, Szekszárd voltunk kiállításon, és ottani önkormányzattal közösen alakítjuk, illetve az ideát próbáljuk megrendezni. I tako je popularizoval taj svoj klub, i onda su se otvarali novi klubovi po tim gradovima. 2004-ben pedig volt egy ismerősöm, Veréb László, szabadkai feltaláló, és az ő révén jutottam én el például Óbecsére, aki bemutatta nekem Sipos Tibor urat, az Óbecsei kiállító. 2004. godine se upoznal sa jednim pronalazačem iz Subotice, Veréb Lászlom, i onda je on uspostavio tu prekograničnu saradnju, i od tog vremena je preko Bečeja i ostalih gradova i ovde počeo da populariše praktično, odnosno da da ideju ovim našim pronalazačima da krenu tim putem. Koja su neke najvrednije egy pár ilyen innovációt soroljál föl, ami ilyen kimagaslóbb lenne. Igen. Hát például a hirtelen radioaktív szennyezett vizeknek a közömbösítése. Például az atomreaktoroknál képező radioaktív szennyezett vizeknek a közömbösítése. Neutralizácia radioaktívnych voda iz atomskih reaktora. Büszke vagyok arra, hogy a mi kiállításunkról, ugyanis 2002-ben volt egy Amerikából egy kiállító, aki a szórólapját elvitte angol nyelven az Egyesült Államokba, és ez a magyar kiállító kapott az Egyesült Államokba egy meghívást. To se desilo 2002. godine i iz Amerike taj pronalazač dobio poziv, i tamo je isto taj svoj patent, da tako kažem, mogao da afirmiše, da, verovatno da. Azért el kell mondanom előtte, hogy nagyon jó a kapcsolatunk, például Milos Káti Gyurral volt az újvidéki Pétervárady feltalálók elnökével, sajnos ő tavaly elveszítettük. Pa i u Novom Sadu su uspostavili kontakt sa ovim akademikom Katićem, i tu su imali izložbe, i zajedničke izložbe, i prekograničnu saradnju. Evo, ja bih još jedno pitanje, samo kakav je odnos mađarske države prema pronalazačima? Znamo da kod nas ima tu puno problema. Da li je u Mađarskoj cenjeno ono što oni rade, i kako to bilo? Mondja, hogy tudja, hogy nálunk elég göröngyös utat járnak be a földtalálók, tehát nincs éppen az ország annyira érdekelve. Nálatok hogy van ez? Nálunk ugyanaz a helyzet, nagyon nehéz. Próbálnánk ezt a, úgymond, próbálunk egy kis segítséget adni a feltalálóknak, illetve a, hát én az innováció is arról szól, hogy a
maga a feltalálás, az, hogy valamit feltalálok, és benne van az asztal fiókomba, abból még nem lesz semmi. Mindig azt mondom, ha ketten beszélgetünk valamiről, abból még nem lesz semmi. Azt be kell mutatni a nagy nyilvánosság előtt. Na, lényegben ezért is vonálnak ezek a kiállítások. A nagy közönség előtt bemutatkozás, egy az, és itten gyártót találni, ez a célja mindenkinek, és hát akár sorozatgyártás beindulhatna, no, mert ugye szakembereket is. Az állam, azt mondom, hogy is-is, meg nem is. Nagyon minimális kis segítséget kapunk, jobban a vállalkozókra számítunk. Ista je situacija otprilike kao kod nas, da se dosta maćehinski odnosi država prema njima, ali oni pokušavaju prema privatnom sektoru da se otvore, tako da onda tu eventualno mogu da firmišu. En los mares y en el cielo y en las rocas de granito, nuestro más ferviente anhelo estaba escrito. Yo soy para ti, tú para mí, fatalmente, felizmente, no se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. Se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido. Gospodin Radoslav Malerović nam dolazi iz Jagodine i jedna korisna inovacija za pčelare. Gospodine Maleroviću, kaže matica za pčele. O čemu se radi? Ja se slabo razumijem u tu. Evo vi ćete. Ja se mnogo razumijem i znam i evo čemu se radi. Meni je ovo drugi nastup u pčelarevi prošle godine sam bio. To je, odnosi se na novu tehnologiju proizvodnje matica bez presađivanja matičnih larvi. Znači, autohtona, ekoetno, sa primjerenim tretmanom selekcije. Matica za pčele dobijena. Matice visoko bioloških vrednosti i velike produktivnosti, aktivnosti pčela od takvih matica. Evo, to bi bilo najnovije. Ovo se je u potpunom sukobu sa dosadašnjim načinom proizvodnje matica, koje su bile sa svim mogućim i nemogućim lošim kvalitetima, što se zadnjih godina i potvrdilo. Vi ste pčelar inače? Ja sam pčelar. Isprobali ste to? To je 20 godine probano, rađeno i potvrđeno i više nema dileme da to nije to. Ovdje imam i na engleskom jeziku. Koliko znači, će to pomoći pčelarima? To je nesvatljiva pomoć, ne samo pčelarima. Daj mi časopis naći. Ne samo pčelarima, našim srpskim, nego i svetskim. Pčelarstvo je sada dospjelo u jednu kolaptičnu situaciju koja je strahovito pogubna za pčelarstvo. A pčele, ako bi nestale, kako to Einstein kaže, evo ga ovdje u napisu u Ilustrovnoj policiji od 14. augusta ove godine, za 4 godine posle toga nestaje čovečanstvo, nestaje sve živo. Znači, pčele moramo spašavati, ima tamo još ne plakate gdje ima, ali sad šta je tu je. Dobro. Evo, to je tu bilo. E sad, ovi kavezi? Ovo je kavez, do sada je služio kod veštačke proizvodnje matica, kavezi jednog Nemca i sada posljednik i Francuski, koji su od plastike, neprirodnog materijala. I stoga su matice loše bile koje su iz toga izlegale. Dalje, odgajanje tih matica opet je u plastičnim ćelijama, a te ćelije su to, ovo je malo ovaj crče, dobro, to je čisto prirodno sać. Čisto, samo vosak i tu matica položi jaje.
kad tu položi jaje, ovo je mlađe saće, ima i on neku vrednost što će ovo da pokažemo. Matica odrasta, nova matica, buduća, isključivo u prirodnim uslovima. I te matice su pokazale, nauka i tehnika, ne moja, nego celosvetska, da su sada bolje ako su u tim uslovima stvorene, odrasle, rodile se i nahranjene i odhranjene. Evo, to je to, to svijet prihvata, da skratim. Da, da mi kažete, kako ljudi koji su zainteresovani za ovo, kako mogu da dođu do vas i jeste vi voljni da im pomognete? Evo kako, ja to više sad ne radim, za mene radim jer me to nagonilo na to, moj neki prirodni impuls i šta je ne znam. Ali ovo bi ljudima, pčelarima pomoglo da na lak način dođu do vrlo velike produktivnosti i s voljom i lakoćom rade sa pčelama. Zašto? Selekcijom i odgajanjem tih budućih matica iz ove proizvodnje dobije se mirnije pčele koje nisu agresivne, koje ne napadaju, koje ne ujedaju i puno tih negativnih osobina koje su dosadašnje pčele imale, plus ono što najglavnije, može da im se smanji ili i eliminiše rojljivost, znači rojenje. Kad vi hoćete da rojite, hoćete, kad nećete, nećete i nikim ništa. Evo, to bi bilo što se tiče tematice. Još dalje, sad, postoji kavez, recimo, koji te matice sada, do sada su tamo sečene, one koje su dobijane za toj načini iz presađivanja. Sad, svaki matičnjak dođe ovde, otlopim i zadnju stranu, pa mi izvučem u jednu tamo. Svaki matičnjak koji tamo sazri u onom kavezu, on se prebaci ovde u ovaj kavez. To je sve tako zgodno napravljeno, a to je praktično mali inkubator u kome su, daj mi jednu labavu izvadi, mali inkubator gde se matica izleže, daj mi okreni, okreni ovamo. Idu pčele prema nama danas. Evo gledajte, osjećaju saće, vosak idu, neće da dođu. Evo, sada, tu se odgaji matičnjak iz onog saća, u onom kavezu. Kad on dođe do zrelosti da treba da se stvori novi roj i odgaji ta matica, jednostavno se nožem ovo podigne, evo ga izvuče, matičnjak tu visi i evo ga, došao je u ovaj kavez. Evo ga tu. Da, a jel pravi to neko? Jel to vi samo? Ja sada još to samo pravim. Ja, Makedonija... Ste ponedili nekome da to proizvodi, pa da... Samo da kažem nešto. Makedonija već radi sa tim, tom tehnikom i tehnologijom. Začudili su se i oni. A ja očekujem da nađem državu ili industriju ili nešto veće koje će to da finansira, da prihvati i da to se pusti u proizvodnju. Da mnogo ne pričam, Srbija i tako, u početku su bili teško prihvatali, sada su već krenuli, kako će biti ja ne znam, ali ja stojim da državu Srbiju zamolim da mi pomogne, da istrajem još malo, da se na neki način inicira proizvodnja te tehnologije, pčelarima to objasni, obuče sa tim i da svetsko bogatstvo koje u tome leži ostane odavde i ovde počinje i ide tamo. Da samo završim i kažem, ja sada sam u kontaktu sa NASA-om, američkom agencijom za kosmičke letove, gde im nudim recepturu iz košnice sa elementima, znači hrana i sve ostalo, spremaju od toga hranu za kosmonaute. Znači, to nas i nudim i drugima, ali ostaje da vidimo šta će, ali ako neće Srbija, ja sam siguran da će to tamo biti prihvaćeno. Evo, ja vam želim puno uspeha. I još nešto, moram na kraju da kažem, Vojvodina me više prihvatila i ceni i evo tu sam, nego Srbija, centralna Srbija, Beograd. He leído nuestro
nuestro amor que no se olvida. Está vestido en los mares y en el cielo y en las rocas de granito. Nuestro más ferviente anhelo estaba escrito. Yo soy para ti y tú para mí. Fatalmente, felizmente, no se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. Yo soy para ti y tú para mí. Fatalmente, felizmente, no se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. La.